Otvaram još jedan protest radnika, bivših radnika Zastava udruženje, po ko zna i koji put. Do sad nismo imali nikakvih rezultata, možda malo, znate sami kakvih. Red je bilo da kažemo istinu i vama šta se dešavalo do sada ovih 3 godine sa nama. Molimo sad da sve koji hoće da nam pomognu, tražili smo, došao je samo Radiša Pavlović, borac za radnička prava, obratit će vam se posle i on, možda da ga pozdravite slobodno, nije sporno. Mogu samo da vam pročitam rekapitulaciju ili hronologiju događaja, ako vam nije teško da saslušate šta se do sada dešavalo sa nama. Prihvatanje protokola 29.12.2010. od strane Zorana Markovića ili samostalnog sindikata Zastava automobili prestala je da postoji naša fabrika koja je najviše doprinala razvoju Kragujevca. Time je na neobičan, čudan i ko zna koji je na sve način učinjena nepravda prema nama i koja još uvek traje. Mi koji smo najmanje bili odgovorni ostado smo bez posla, a rukovodstvo i sindikalci koji su bili najveći krivci za sva ta dešavanja uz podršku političke elite ostadoše dobro zbrinuti i vjerovatno nagrađeni na državnom budžetu. Rečeno nam je tada, ako ne potpišemo protokol, otkaz, da će naša fabrika otići po stečaj i Fiat neće doći u naš grad. Tih dana, a i pre, sve strukture od sindikata, rukovodstva, grada i države ubeđivali su nas i obećavali svašta samo da potpišemo taj program. Pošto nismo imali pravno nikoga da nas zaštiti, a sami znate kakav je bio taj samostalni sindikat, od kad su na čelo tog sindikata došli Zoran Mihajlović, Zoran Marković i drugi, za koje su posle toga bili nagrađivani boljim funkcijama i mestima. Dok su oni bili na vlasti, otišlo je, da ne kažemo neku drugu reč, preko 13.000 radnika iz fabrike. Najgore to što za te iste sindikalce glasao veći broj nas radnika. Hteli oni da priznaju ili ne tih dana, a i sada prema nama je učinjena velika nepravda koja još uvek traje. Obećali su da će se program sprovoditi, samo mi da potpišemo, a šta se sve desilo, svedoci ste i vi, a i svi drugi. Pristali smo i na taj program da ne budemo kočnica našoj fabrici, gradu, državi, u sva ta obećanja koji su nam obećali. Žrtvovali smo sebe, naše porodice, a kako nam se to vraća vidite i sami. U programu ili protokolu, ne znam kako više da nazovemo, piše da ćemo posle prekvalifikacije imati prednost pri zapošljavanju, mi u komponentašima, a naša deca u Fijatu. Pošli smo, a znate sami šta se desilo, pošli smo i tu prokletu školu posle ko zna koliko godina. Dok mi idemo u školu, za to vreme se popunjavaju sva mesta u tim fabrikama. Neko je to svesno smislio, naše školovanje služilo, znate i sami čemu, za zamagljivanje i pranje, da ne kažem čega. Neka od tih naših zanimanja, ne mogu da se malo našalim, ne mogu da nas zaposle ni u Zanzibaru, na Bibi, Gambi i ko zna gde sve još. Završili smo i mi tu školu koja ničemu nije služila, a za to vreme u našoj fabrici koje ne postoje rade sindikalci, rukovodioci bez radnika i prodaju našu imovinu koja je još ostala. Umesto da su nama dali samo jedan deo tih sredstava, odnosno mašina, da sami privređujemo i zarađujemo, onda nam niko ne bi bio potreban jer smo imali već razređena tržišta za Rusiju i druge zemlje. Sve to neko lepo smislio, uništiti što više Zastavu, da više ne postoji na bilo kakav drugi način. Za svo to vreme niko nas ne upošljava šta se dešava dalje. Osnivamo udruženje da bi sami mogli ispraviti tu nepravdu koja nam je nanešena. Udruženje smo osnovali prošle godine u septembru sa velikom željom i nadom da uz pomoć i drugih činioca još, jer opet nismo mogli sami bez ičije pomoći to da uradimo. Opet su sve obećavali, promeniše se vlade, a mi ostado smo na istom. Opet nam dadoše taj sada, možemo da kažemo, prokleti novac, a zapošljenje koje tražimo nema ni dalje. Počeli smo da iritiramo i druge, kakvi ovi zdravstveni radnici uvek dobijaju ono što hoće. A u stvarnosti sve je to dobro izrežirano uz pomoć sindikalaca koji su bila podržena ruka rukovodstva, čast izuzecima. Obratili smo se i nacionalnoj službi za zapošljavanje koja je bila dužna jer je znala za dogovor vlade i nas uposli. Imali smo nesreću da je direktor te ustanove bio kadar, da ne kažem koje stranke. Gde može u Kragujevcu da se zaposli neko ako nije član znate koje partije. Malo im je sve to bilo,
pa u Kragujevcu dođoše, osnovaše se agencije. Ono što je trebalo bilo da radi, rade agencije. Upošljavaju radnike, ali znate na kako, koji način. Niko im ništa ne može, čak ni država, jer je, kažu, sve legalno. Daću vam jedan primjer iz sporta koji veze nema, možda ima veze sa agencijama i našim delovanjem. Fiat finansira košarkaški vaterpolo klub. Nemamo mi ništa protiv, lepo je to što u Kragujevcu možemo vidjeti sva ta dešavanja, ali mogli su, kako oni kažu, da je to najuspešnija privatizacija, jedan manji deo tih sredstava dati da se i mi uposlimo. Za ove 3 godine od kada smo napustili posao, skoro ništa nije urađeno onoga što je obećano, niti je napravljen tranzicioni centar, podsticajna sredstva nisu data ni za jednog radnika, deca nam nisu zapošljena. Ovo se sve odnosi na udruženje. Znači, preko udruženja smo zaposlili nas i našu decu. Znate koliko? Nijednoga, 0 radnika. Šta rade sada jedan deo našeg udruženja? Zadovoljni je učinjeno. Produžili smo 3 meseca primanja, daje se socijalna pomoć. Pa šta će više ovi radnici? Zašto nisu zadovoljni? Počeli su da rade ono što su radili naši sindikalci, rukovodioci. Videli su sebe u nekoj priči. Moraju raditi projekte, biznis planove, treba im mir, nećemo žalopojke radnika. Nek sede kući i ne talasaju mnogo. Kad su čekali toliko, mogu još malo da sačekaju. Postali smo taoci samih sebe. Prepoznaju se oni na koje se ovo sve odnosi. Do sada su naši skupovi protesti bili bez ikakvog incidenta, jer smo hteli gradu i nama samima da pokažemo kakvi smo mi bili radnici. Kulturni, fini, a pre svega najbolji radnici u državi. To ćemo pokazati sada, ali možda zadnji put, jer nigde na fini način nije dobio niko ništa. Nismo hteli da mešamo politiku u naše udruženje, iako su neki od ovih što će se prepoznati već to uradili. Ove nečinjene prema nama terana i nas druge da se umešamo, ali na dostojanstven način. Izgleda ovoj našoj lepoj Srbiji može jedino da nam pomogne gospodin Aleksandar Vučić. Pokušavali smo na više načina da preko drugih dođemo do njega, ali nismo uspjeli. Zato se ovog protesta molimo, tražimo, zahtevamo da nas primi, jer nam izgleda on ostao posljednja nada. Ako i kod njega ništa ne učinimo, preostaje nam samo ulica ili radikalizacija protesta. Sada će nam se obratiti gospodin Radiša Pavlović. Hvala Adamoviću. Poštovani prijatelji, pomaže Bog, moje kolege i prijatelji. Šta reći posle ovoliko godina prevara, obmana i laži? Lepo Adamović u uvodnom delu ispričao istinu, samo istinu, istina ima ime i prezime. Najveći krivci za status radnika u ovom Kragujevcu, ne samo vaš, nego svih vaših kolega koji su pre vas izašli iz zastave, obmanuti od strane sindikalnih vođa i u saradnji sa gospodinom gradonačelnikom Veroljubom Stevanovićem, ima taj čovek ime i prezime, njegovim najnovijim političkim ocem Mlađanom Dinkićem, koji su svoju karijeru i politiku i partokratiju upravo gradili na sudbinama zastavenih radnika i sve ih prevarili, sve do jednog. Molim vas, ja pre nego što sam izgovorio ove reči, u rukama imaju i vaši iz udruženja, imaju papire i protokole koji su potpisani između Skupštine grada i sindikata Zastave automobili. Potpisnici su niko drugi nego Zoran Mihajlović i Veroljub Stevanović. Uoči izbora 2008. godine istinu narodu mora da se, znači istina mora da se kaže. Nema više lažnih priča, nema lažnih obećanja. Vidite i sami na koji način su varane grupa po grupa. Od 30.000 2001. godine. Vi možda niste verovali, vi ste jedna od zadnjih grupa koja iz te zastave izašla. Niste verovali, prosto čovek kad sluša nešto preko medija ostane u dilemi, ali kada smo pričali pre 10 godina, pre 5 godina i dan danas isto, ova tranzicija je pokucala na svačija vrata. Vi ste dovedeni u jednu situaciju iz koje treba da se izađe, jer imate potpisano sa Vladom Republike Srbije, gde se Vlada Republike Srbije obavezala u nekim tačkama da mora prvo da napravi tranzicioni centar. I Veroljub Stevanović u protokolu sa sindikatima govori o tranzicionom centru 2008. godine. Koja je sad godina, Veroljube Stevanoviću?
Da li me čuješ na prvom spratu? 2013. A 2008. si pisao u političkoj kampanji tranzicioni centar. Nema tranzicioni centar, to je bila priča medijska za zavaravanje građana da bi se partijski poslušnici pozapošljavali i poslušnici oni čija su se deca pozapošljavala. Slušajući Adamovića ja sam se šokirao. Rekao je čovjek 0 radnika vaših. Oni imaju potpisanu obavezu da prioritet u zapošljavanju imaju deca zastavljenih radnika i u Fijatu i u Fijatovim komponentašima. Zašto se to nije radilo? Zbog čega? Nemamo ništa protiv. Sva mlada deca mora da se zapošljavaju. Ali ipak mora da se zna ko je onu fabriku gradio, ko je gore izdvajao sredstva. Ne može to lako da se zaboravi. I ne važi. Važi sve, Veroljube Stevanoviću. Ali ja bih pa sam molio, dragi prijatelji, još jednu stavku da se doda, što i građani Kragujevca i vi kao radnici i ja kao radnik Zastave imamo pravo da znamo. A to je, obelodanite ugovor sa Fijatom. Jedan put da svi mi znamo šta se tu potpisalo. Da se slažete? Mlađan Dinkić i Veroljub Stevanović su učestvovali u prikrivanju klauzula i članova ugovora sa Fijatom. Zašto, Verko, ne izađete svi, pričate puna vam usta Fijata? Da li radnici Zastave bivši imaju pravo da znaju šta tu stoji? Ko je smeo to da proglasi državnom tajnom? Ko je smeo? Jedna garnitura ljudi. Pa onda otvara se nova pitanja. Koliko se novca i ko je uzeo novac od otpada u Zastavi? Sve je ono isečeno i prodato. Gde su pare? Niste vi plaćeni iz nikakvih fonda u Srbiji, nego ste plaćeni iz kruga Zastave. Parama preko više milijardi, preko 5 milijardi je otišlo u staro gvožđe odozgo. Gde je 5 milijardi evra? Gde su pare? To samo znaju Veroljub Stevanović i Mlađan Dinkić. Odgovornost Ministarstva privrede i financija je, molim vas, u periodu dok je Mlađan Dinkić vršio najodgovornije funkcije u državi, a njegov prvi saradnik i u stranci i svuda je naš gradonačelnik, trenutni. Da li će i koliko će da bude, vidjet ćemo, pokazat će vreme. Ali u svakoj laži su kratke noge, Verko. Kratke su noge. Narod trpi, ćuti, sluša, posluša, ali kad ga prevariš, ovaj narod, pogotovo radnici, umeju malo i da se okrenu. Ne možete, oko interesa nema pogađanja. Ja vas molim, moje drage kolege, nemojte više niko da vas zavlači, da vam priča priču. Vreme je da se okrenemo svi svojim interesima, a ne ideologiji, ne praznim pričama, ne podelama. U sastanku s ovim ljudima, sa Adamovićem, Nešom, Mišom, Bebom i ovima, ja sam njima obećao jednu stvar. Hoćemo da uđemo u priču otvoreno, korektno, da se narodu kaže istina i određeni koraci da se ciljaju. To su da se sa ovog skupa zatraži prijem u Vladu Republike Srbije. Znači prijem u Vladu Republike Srbije, nadam se do ponedeljka. Znači nadam se do ponedeljka. A naravno da se paralelno identifikuju krivci za stanje u kome ste se svi našli. Je li to sporno? Treba da se razgovara. Oni koji su mogli da reše ove probleme, opet mora da se kaže, Mlađan Dinkić, Miškovićev sestrić Miroslava Miškovića i gospodin Veroljub Stevanović. To su bile adrese, vršili su vlast. Kako su mogli, ja ne znam kako ste mogli da prihvatite uopšte da vam pričaju prazne priče. To meni ne ide u glavu kao čoveku. Znači ne ide mi u glavu. Ali je vreme isteklo, bolje ikad nego nikad. Pokušat ćemo sa zahtevima koji su vaši ljudi odlično formulisali na osnovu potpisane obaveze Vlade Republike Srbije koju je lično potpisao bivši premijer Mirko Cvetković. A odnosi se na formiranje tranzicionog centra i koji mora da služi u svrhu zapošljavanja i pronalaženja radnih mesta. Broj 1. Dalje,
ljudi imaju projekat, gotov projekat reciklažnog centra za celu Šumadiju. To bi se kao nekim formirao, neću ulazim u detalje. I zapošljavanje dece vaše i vas. Vama je obećano da se zapošljavate u Fiatovim komponentašima, je li tako? Otvoreno, javno, jasno, glasno. Da li ste vidjeli jednog sindikalca da je izgubio posao u ovoj tranziciji? Ili izgubio koji sindikalac? Znate što sam vam to rekao? Da biste osjetili kroz što sam ja prošao 2001. do 2013. godine, govorim o sebi. I zato što smo mi pravili tada radnički otpor upravo kao odbranu od sindikata. I što smo morali toga da ga registrujemo u više formi? Ja sada predstavljam i Udruženje manjinskih akcionara Srbije i radnički otpor i jednu organizaciju koja se bavi isključivo interesom prava radnika. Ništa dalje. Nema mnogo priče. Politiku i političare treba koristiti za interes radnika. I tu nema pogađanja. Na koji način? Prvo lepo, zamolnim putem. Ako to ne daje rezultata, što kaže Adamović, zna se kako se ostvaruju prava radnika. Zna se. Ali dolaskom nekih novih ljudi koji žele promene u ovom gradu i ovoj državi, mislimo da imamo otvorena vrata i treba kucati, ne treba kucati, nego ta vrata treba oškrinuti, a ta vrata se zovu trenutno Vlada Republike Srbije. Ja sam kontaktirao neke ljude u vrhu i isključivo im predložio, odnosno predočio činjenicu da je Mirko Cvetković potpisao obavezujuće neke papire o kojima mora da se razgovara i moraju problemi da se rešavaju. Moraju. Nadam se rezultatima, a vi, molim vas, prošlo je toliko vremena, budite toliko strpljivi, mislim da će se brzo odraditi nešto pozitivno. Morate biti strpljivi, jer ja sam obećao vašem rukovodstvu, vi ste to čuli ovde u sali Skupštine grada, 23. to je u idući ponedeljak, za 7 dana. Mi imamo još jedan skup kod Krsta, bilo bi poželjno da dođete da čujete u 1 sat i izveštaj, nadam se do ponedeljka odlasku za Beograd, razgovoru sa relevantnim činiocima u cilju rešavanja potpisanog. I zašto se vi skupljate ovdje? Znači u 13 časova u ponedeljak kod Krsta, ako hoćete da dođete, jer tamo su isto zastavljeni radnici i sve je njih i vas prevario isti čovek, ista grupa ljudi. Sindikati, Veroljub Stevanović, Mlađan Dinkić, to su lica. Nemam ništa protiv, ja za to imam dokumentaciju. Ne govorim ja o nekim drugim političkim prevarama, ja govorim isključivo o prevarama nad radnicima. A koristim priliku, možda ste ga poznali, možda niste, da pozdravim i magistra Radomira Stankovića, predsjednika Udruženja akcionara Kovačnice. Čovjek koji je jedini uhvatio beka za ruku kad je Kovačnica rušena i njegovom zaslugom podignuta. Hvala vam, prijatelji moji, ako hoćete dođite da se vidimo u ponedeljak u 13 kod Krsta. Samo da vam pročitam ovih 5 osnovnih zahtjeva na kojima ćemo da istrajemo. Pod 1, da se radnicima nakon završene prekvalifikacije i dokvalifikacije ponudi posao kod svih privrednih subjekata sa teritorije Kragujevca i to nekim programom dodatno stimuliše. Pod 2, da se u periodu dok se ne pronađe rješenje bivšim radnicima, tehnološkim viškovima, isplaćuje određena novčana nadoknada. Pod 3, da se u Vladi Republike Srbije omogući sastanak predstavnika udruženja zastavljenih radnika sa premijerom gospodinom Dačićem i prvim potpredsjednikom gospodinom Vučićem, kako bi im usmeno bila predočena situacija u kojoj se nalazimo i kakve su mogućnosti da se naši zahtjevi uzmu u razmatranje. Pod 4, da nam se omogući sastanak u Ministarstvu privrede sa gospodinom Radulovićem kako bismo ga upoznali sa predlogom za rešenje zaposlenja određenog broja radnika kroz projekat izgradnje regionalnog reciklažnog centra gdje bi nam bila neophodna pomoć države. Da se iznađe rešenje za naše kolege
koji ispunjavaju uslov 5 godina do penzije u okviru predviđenih sredstava iz fonda koji je predviđen za socijalni program za naše bivše kolege iz grupe Zastave. Znači, ovih 5 osnovnih zahtjeva bit će prosleđeni novinarima i nadam se da će da budu na svim medijima. Nadamo se, ono što je rekao Radiša, da će imati razumevanje i videti da li mi njima trebamo uopšte ili su nas oni otpisali. Borit ćemo se koliko možemo da se ispune makar 2-3 od ovih 5 zahteva osnovnih. Sad, ja bi dao čoveku koji je sad sazivao ovaj skup da pozove. Pošto niko od njih ne može da kaže ono što ja mogu da kažem, evo sada, molimo vas da uđemo na lep način malo u opštinu, evo i sad vidim da niko ne sme, da blokiramo na pola sata, sat opštinu, da im dokažemo još, da nam se obrati, ne, ovo je zadnji put, zadnja opomena, rekao sam i pre nego što sam pričao, i da nam se obrati neko iz opštine. Da. Ne, sobi. Znači ne smete ni vi, da. Čekaj, nema veze. Tražit ćemo... do danas kad sam ja pričao da treba tako, svi se čutali dok nije radio... Tražimo neko da nam se obrati iz opštine. Može. Nema veze. Ništa, pozovi ga da se iđe i gotovo. Šta ima? Ako blokiraš, šta ćeš u skupštini, ja vam želim. Nema veze. Nego ovde na ulazu. Nema veze. Jel hoćeš da kažeš? Aha, dobro. Evo, izvolite. Ajmo,